interesovao. Znači, ovde hoću ja kažem, ubačen je taj klin u pravoslavlje, jer oni koji su prvi po nekom primatu tradicije, nemaju zapravo iza sebe nikakvu moć među pravoslavnim vernicima, ili kontrolišu jedan deo, da kažemo, pravoslavnih vernika grčkog porekla. Tamo gde je dominantno pravoslavni svet, to je Rusija, oni još uvek nemaju taj duhovni primat kakav crpe Carigradski patrijarh, koji je naravno prvi po časti, ali ni po čemu drugom. I to je sukob unutar pravoslavlja koji je sada povodom Ukrajine najvidljiviji. Međutim, što se tiče autentične pravoslavne vere, dogmata, duhovnosti, snage verske poruke, to je neuporedivo sa zapadnom, znači pravoslavlje se i dalje drži u svom pretežnom, dominantnom delu onoga što je objavljena religija, znači religija Novog Zaveta i Svetih Otaca. To je pravoslavna tradicija. Bez ikakvog ozbiljnijeg upliva modernizma, pokušaja ima, ali bez ikakvog ozbiljnijeg upliva. I sada, naravno, nije u prirodi pravoslavne vere da krene da osvaja zapad na način na koji je to radila katolička vera. To je možda s jedne strane i šteta. Šteta je za duhovni narod Evrope, jer ima mnogo ljudi koji su željni istinske vere. Pominjali ste porodicu, pominjali ste narušavanje zapravo porodičnih vrednosti i samo ću vas zamoliti da na ovo pitanje odgovorimo bez da vređamo određene populacije, ako me razumete. Takođe, u celoj toj priči se pominje ta čuvena demokratija kao jedan najpravičniji oblik uređenja. Da li je zapravo demokratija jedna ozbiljna zabluda koja je instrument i oruđe da se ovakve stvari zapravo infiltriraju? Pa vidite, vi ste u pravu. Ako, na primer, kažete, ako ste vernik, pa sledeći veru i ono što su, znači, i objave našeg spasitelja i ono što je sadržaj hrišćanske vere, kažete da je zajednica muškarca i žene prirodna zajednica, a sve drugo je neprirodno, vi već rizikujete da vređate neke druge populacije, je li tako? Znači, ta granica je vrlo osetljiva. S druge strane, a ja bi kao vernik morao da prihvatim takvo uverenje, jer inače nisam vernik, inače